Dobar dan, dragi gledalci. Moje ime je Marko Velimirović, a vi gledate Zvezdin dnevnik. Skandalozno. Momak za ženitbu, ali stara priča. Ne da mu žena divo devojku. Futbaler pije za sve talentovane. Zna da kugla, zna da puca, znači, momak za ženitbu je. Samo da se sve, samo žena neće mu da... Večita dilema. Ko je Vuk, a ko je Vera? Koga je do sledeće sinu? Volite dnevnika. Mi imamo jednu izreku za... Jednu? A Vuk je majmužića Vuka, bit će svaka puška u Vuk. Mudro. Da li podržavate koleginicu? Pošto ovih reči nema se što... Vuče, nisam te poznao. Izjava nedelje. Ko razume, shvatio je. Stari znanci, ostavljaštvo. Stari znanci, da, idemo na pobedu. Standardno? Standardno. Znači ništa se ne menja? Ništa. Sve ove godine nisi ni broj, dobro. Ništa. Šta očekuješ ti od ove tvoje divne ekipe? Naš optimizam je naša pobeda. Tako da, koje god mesto zauzeli, gledat ćemo svima leđa. A sad se pitaju kako. Obne video. Dajte čovjeku kokosove. Ponovo na fakultetu. Evo to gađa za fakultet. Kako ide? Pa ja sam to završio davno. Ali završio si ovo, znači od 10 dijabola, 4 pogotka, treba to se među najboljima. Nešto ne vidim baš najbolje. Vidim ga slobno. A ruke drže. Senzacionalno. Proroci sa Kosmaja primaju čestitke i pre kraja meča. Evo, proroci s Kosmaja dominiraju. Evo, već su čestitali ljudi prvo mesto. Već je palo prvo mesto, molim. Evo, čestitke su krenule. Stvarno ste ozbiljni igrači. Biti ili ne biti? Biće sve u redu. Ajde, podrška malo. Ovo jedna je pala, ajde. Za gospodine sve. Ej, Gagi, biće u redu. Bićemo u Zvezdnom dnevniku. Biće sve u redu. Otvori tiket. Bilo je to sve u današnjem dnevniku. Pratite nas, ili ćemo mi pratiti vas.